kraju. Stiže tornado, moraš napraviti podzemnu bazu kako bi preživjeli. Nećemo preživjeti, moraš napraviti podzemnu bazu kako bi preživjeli. Ja ne mogu da verujem da moram da radimo sve mi. Umjesto tebe ti ne moraš ništa, samo da sediš tu. Kakav si ti to kraj, trebaš pomoći ljudima. Dobro, ide na posao, nemoj da me udara. Ajde kralju, pozvoli, tornado je sve veći, sve je bliže i bliže. Sad je taj blok i ulazi unutra. Ajde kralju. To kralju stari blok. Evo ga. Malo mesto, ali ima krevet da spavaju vidičari, imamo tu čest furnic i krativ tebu, često ima medverine i sad tu pržljamo tornado dok ne prođe, a proći za nekih 2 dana, tako da... 1 week later. Prošlo je nekih 2 dana, mislim da će sad tornado prođe, da je prošlo možda, tako da mi ćemo sad tu da pospavamo i idemo gore, rezi kralju i idemo. 24 hours later. Dobro jutro kralju, sad prolazi gore i gledaj situaciju. Ako dalje ima tornado, vraćamo se nazad dok ne prođe. Prošlo, ajmo vidičari, izlazite, hvala kralju, mislim ti ništa nisi pomogao, ti si samo razgledavao dok su mi pravili, ali da te ja nisam upozorio, mi se ne bi spasili, tako da, evo sad možeš rasim živote, kakav je ovo tornado bio neverovatno, tako da.